Evo, da vidimo šta je to. O, ne može. Znači tu je jedan ventil, tu je... Dva sam zatvorio, a treći ne može. Znači to je ovaj tu. Taj cirkulaciju nije može zatvoriti. Cirkulaciju jesam, ovaj veliki. Gle, ovaj slini znači ovdje. A ovaj slini... Ajme, meni gleda koljeno ovo lijevo, tebi na displejiću. Ne vidiš. Ovo je mokro sve. Ovo zatvori cijelo vrijeme konstantno. Jel da? Ovaj ventil si uspio zatvoriti, ovaj lijevo. Ovaj, da. To je cirkulacija što diraš. Ne. Ovo što diram sad? Ovo što si malo, to što to, Ovo! suprotno. Ovo! To je ventil od vode, Hladna. da. A cirkulacija ovo sa što Evo je, dira. ovo. Da, to je cirkulacija. Ova gore. Da. Ovo je topla voda. A ovu hladnu ne možeš Šta, napola ne se- možeš ništa zatvoriti, a? Jesam, zatvorio sam toplo. Evo, ovo ne mogu dalje otići. Kako da sad zatvorim? Čovječe. A ručicu ne možeš odvrnuti pa je prema, zarotirat pa opet. A? Evo upravo to i radi. Kao neki ključ. Sad neka ručica padne, bit će veselo. Ja, taj su Ti mu možeš isto prenijeti, ja ću reći Stjepanu za ovo, da bi trebalo to promijeniti, pa onda da se napravi na neki način da to bude... Neka teče, pustite, još bolje. A znaš zašto? Jer odvod smo, kako smo odmaknuli pa onda curi. To. Gdje? Ću ja kasnije.